Dobar dan, gospodine Predraže, evo nas opet na talasima na talasima narodnog zadovoljstva ovog puta, zato što smo pobedili mrski Portugal i na užas svih naših neprijatelja i prijatelja, Boga mi i nas samih, usudio bi se reći, putujemo u Katar i polako nam rastu ambicije. I nikad se ne zna, možda se vratimo kao prvaci sveta, što je istina, moram priznati, jako mala šansa. Ali u svakom slučaju, ovo je bez obzira na sve jedna divna reklama za našu zemlju i još lepša reklama za našeg predsjednika koji je jednim divnim motivacionim govorom stimulisao fudbalere da pobede. Pa usudio bi se reći, sada više ne, ali do skoro jedno od najjačih reprezentacija na svetu. Pa ja ne bi, uglavnom je bilo dosta komentara o tome kako naš predsjednik koristi svaku priliku koju god može da podigne sebi rejting i da sebi da zasluge za nešto, pa eto, nije iznenađenje da koristi ovu divnu priliku. A isto je vrlo zanimljivo, naša premijerka koja se toliko nalupetala da je to čudo jedno, meni je evo skoro je rekla, kaže da je u vreme onih prethodnih mi nismo sagradili ni jednu covid bolnicu, pazi ranije, a sad imamo, eto. To je ovako, na primjer, lupila. Ljudi me, ona nikad ne lupa, ona je ovako uvijek odmerena i daje smislene. I ali pazi sad, ne znam da si primetio što je sad izjavila povodom uspeha fudbalera, sad se ona našla da tu iskomentariše kako su pobedili fudbaleri, pa je rekla, a u vreme onih prethodnih nismo mogli ni Farska ostrva da dobijemo. Pazi, znači, koja je to budalaština, sačuvaj Bože. Ali ako ti pratiš taj fudbal godinama, ti možeš da vidiš, na primjer, u svoje vreme, ja se sećam da je Čaušesku dočekivao fudbalere SPOU-e kad su bili ono prvaci Evrope, pa to rade čak i u Nemačkoj ovi predsjednici, pa i diktatorski i nediktatorski režimi, pa kad je bilo zadnje svjetsko prvenstvo i ne znam ko Macron je ili i ova ne znam Merkel, su te fudbalere gurali po istom sistemu, tako nije to, nije nam tu naš vođa različiti od ovih drugih vođa, jer oni su svi isti i isto pravljeni. Ali mi uvijek tu preterujemo. Međutim, meni je bilo zaprepašćujuće, moram da kažem da se s tim ne slažem, ali sam se iznadio kad je bilo prošlo svjetsko prvenstvo u fudbalu, da je tad Marko Vidojković u emisiji Dobar loš zao, koji se tad emitovao iz studija u Šapcu, rekao u toj emisiji da on više ne navija za Srbiju zato što nije to u fudbalu, zato što to nije reprezentacija Srbije nego je reprezentacija SNS-a i on više ne navija i ne gleda fudbal jer on smatra da pobjeda naših fudbalera učvršćuje ovog na vlasti i otvoreno rekao tad da on čak navija za onu Švajcarsku kad smo igrali tad protiv Švajcarske. Ja smatram da je Marko, koji inače ovako ponekad simpatičan o nekim komentarima, i ja sam dve knjige pročitao koje su ovako isto meni sasvim dobre za čitanje, da stvarno to nije u pravu i da ide u neke krajnosti. Jeste tačno da to eksploatiše onako koliko god može, da mu donose onaj dres Vučić broj 1, da on sad kaže idite pobedite, ali ne mislim da to može njega niti da skine s vlasti ako izgubimo, niti da ga ostavi na vlasti ako smo pobedili, tako da ja smatram da mi Srbi trebamo da navijemo za svoj nacionalni tim, pa makar nam bio u vlasti Broz ili Milošević ili Vučić ili neko četvrti ili peti. Ali ono što je mene, ja i ti smo pričali, pa da podelim to sa slušalcima, znači meni je ovde sa mnom u gostima 26-godišnji sin koji mi je rekao da mu obećam da ćemo da idemo na Terazije kao na radost ako pobedi reprezentacija. Pošto sam ja bio siguran da nećemo da pobedimo, ja sam to pristao. Međutim, kad je već pobedilo, ajde da ne ispadnem lažov,
ja sam znači posle utakmice, koliko je bilo i beše 11 sati uveče, odavde, pošto blizu stanujem peške, krenuo srpskih vladara, pa posle preko Terazija do Trga Republike. I moram da ti kažem da sam ja bio poprilično iznenađen, a i razočaran, da je to slavlje bilo daleko, daleko skromnije nego što sam ja mislio. Daleko skromnije, znači po mom dobrom iskustvu da odmerim broj ljudi, demonstranata ili ljudi negde, po meni u vrh glave bilo je oko 300 ljudi na Trgu Republike, 250-300, koji su onako lepo mladi ljudi vikali Srbija, Srbija, Ratko Mladić, Ratko Mladić, kao da je Ratko dao dva gola, ali dobro, sad nije to ni važno. I ja sam bio razočaran, pazi, malim brojem ljudi koje je došlo da proslavi, ipak nam je ovo, pazi, sa strane gledano, mi smo prvo došli, dobili, jel tako, da idemo na svetsko prvenstvo, što je veliki uspeh za reprezentaciju svaku, pa i našu. Onda smo pobedili Portugal, što ti reče, koji je do skoro bio šampion Evrope, jel tako, veliki tim koji je, bar ako gledaš sada, po tome koliko vrede igrači, oni su tri puta skuplji od naših i to u gostima. I to smo dali gol u 90. minutu. Znači, kad sve to sabereš za jednog ljubitelja fudbala, to je najbolje što može. Znači, idemo na svetsko prvenstvo, pobedili smo evropske prvake na njihovom terenu, u zadnju minutu, uz odličnu igru, dobro smo igrali stvarno, što reče Pixi, čak i da je bilo 1-1, ne bi smeli da budemo razočarani kako su igrali ovi naši momci. I posle da se skupi tako jedna šaka ljudi, pravo da ti kažem, da to proslavi. Ja se sećam, možda se i ti sećaš, kad sam bio mlađi, pa kad su bile te proslave, kad smo nekad pobeđivali, čak i u vreme bivše Jugoslavije, tu je prepun grad bilo, ljudi su išli sa zastavama, trubili, i čak za manje stvari, pazi od ove, a sad toliko skromno, i čak ni vreme nije bilo loše, da ti pravo kažem, bilo je onako vedro, blago, samo prohladno. I onda je moj sin došao do zaključka, sad ne znam da li da se složim, da on smatra da ovde živimo, da je masovno prisutna depresija kod našeg naroda, da je to rašireno, pa valjda zato nije toliko ljudi ni došlo. Ali pazi, negde, ako se sećaš, negde i u novinama bilo da neka ispitivanja pokazuju da su Srbi po depresiji vodeći u Evropi. E sad, ne znam, volao bi da mi ti kažeš zašto, ali opet s druge strane, ovi su u novinama pisali kao radost u Beogradu, Beograđani izašli da pozdrave reprezentaciju, tačno je, pazi, da su izašli Beograđani, ali po meni, pazi, ti ako računaš da Beograd ima 2 miliona ljudi, a da je tamo došlo 200, znači koji svaki 10.000 ti je došlo tamo da izađe da pozdravi tu pobedu, znači ne znam da li bi ti, ajde da tebe malo ubacim, objasni ti meni taj fenomen toliko. Mislim da je suštinski vrlo jednostavno. Prvo, evo, ja ne znam da li da čestitamo momcima koji su se plasirali, iako ja sam na stanovištu da bolje da nismo, jer će tamo tek danas bruka, jer obično istorija nas uči kako god tako spektakularno odemo na neko takmičenje, tamo nas onda puni, ko nas dovati. Jer će sada krenu, zato su oni bili rasterećeni u igri, zato što prosto niko ništa nije očekivao od njih. I onda oni mogu da se, a će sad novinari normalno da pune, eto, mi smo pobedili, mi smo prvi, mi smo najjači, onda kad nas dovate tamo neke Somalije i ne znam, Sierra Leone i kad budu vadili fleke na nama, onda će posle opet da bude frka, te oni su ološte, ne pevaju za himnu, te češkaju genitalije i tako dalje. E sad, znači, to je prvo, ja ne znam, ja nisam, ne vidim uopšte zašto se mi toliko, zašto bi se uopšte toliko uspesima futbolera ili neuspesima futbolera bavili, osim jer ovde očigledno je da je to, mislim, prosto rečeno pranje novca, da jedan krug ljudi zarađuju enormne pare vezano za to, dok je nacija, mislim, u buli. Sam kretenizam, ono, dobro, to je motivacija bila da se da futbolerima milion evra, je izazvao veliki revolt u narodu. Ja skoro da ne znam, na tim mrežama meni su stalno stizale ono poruke kao glasa ili ne znam, navija je protiv Srbije, da bi ostalo kao milion evra da bi lečili decu, jer decu nažalost lečimo SMS-ovima.
Naravno, naš dični predsjednik je uradio onako baš kako treba, kao svaki ološ koji radi na štetu svoga naroda. I onda kad su se ovi odrekli tog miliona, što je zaista šmekerski potez, jer objektivno da su prihvatili te pare, ja verujem da bih narod silovao ili barem malo linčovao, kako se zove, na onom, na aerodromu, a ovako su postali nacionalni heroji. Onda je on ponudio 10 miliona. Znaš, jer on je, mislim, pa tu sad bi tu ušli u priču o njemu, ali ne, mislim, stvarno o njemu ne treba više pričati, jer ja ne vidim uopšte, rekli smo prošli put, on je pristao na tu promenu, promenili su, dozvolili su da se na referendumu nije potreban cenzus. On je tu, ja mislim, završio svoju karijeru onoga sekunda kada izbaci Kosovo iz Ustava, a to mora da uradi, znači, negde u skorije vreme. On jednostavno nema šta, jer sad je toliko jak da, i toliko je, kako da kažem, toliko su moćni da nema više da gore, može samo ići dole, tako da generalno je taj ludak i psihopata završio svoju karijeru, a stvarno to što nudi tolike pare fudbalerima i što decu lečimo, i ne samo decu, nego i stare ljudi, što nam ljudi umiru zato što lekari nam odlaze i nemamo lekara, nemamo sestava, bavimo se, ne znam, COVID-ima i kojakvim glupostima, zidamo COVID bolnice, a zato nam ljudi umiru od srca, umiru nam od neuroloških problema i tako dalje i tako dalje. E sad, to je jedno. I ko bi onda u toj, da tako kažem, znaš, što ti kažeš, ranije kad je nam je ovdje kod nas u naselju, to se pucalo, veselilo i tako dalje. Ništa ovog puta, niko se nije oglasio, ništa nije bilo, jer prosto jednostavno živi se teško, poskupljenja su svakodnevna. Sad više čak i oni, i onaj ološ koji je tvrdio da se bolje živi, da živimo u zlatnim vremenima, mora da prizna da jednostavno sve poskupljuje, da se živi sve gore i gore i da nam cene rastu. I sad pazi, kako da se radujem svaki dan, evo gorivo je blizu 180, kako da se radujem, razumeš, gledam svakodnevno poskupljenje goriva, briga me, bre, da li će ići u Katar. Idu na mesec da igraju, ne zanima. Ja od toga nemam ništa, znači, ljudi oko mene neće imati više posla, neće imati više para, kradu nas na svakom koraku, represije na svakom koraku, ograničavaju ti kretnju, slobodu kretanja, slobodu govora, mišljenja. Ja treba se radujem zato što je, ne znam, reprezentacija otišla na prvenstvu, gde će, kao što već rekao, po starom dobru običaju da nas dobro izbrukaju i gde će da nas isponižavaju tako neke šupačke reprezentacije. Daj Bože da nisam u pravu, ali eto, zadnjih 30 godina se dešava to i mesto da učimo, kad je već toliki kroatofil i kad već toliko voli Hrvate, onda barem da nauče kako se dobre strane, znači kako se bori za svoju zemlju. Eto, ta reprezentacija koja ništa posebno nije bila kad su se raspali, ti se sećaš ono kad se raspala se zemlja, oni su bili treći na svetu. A nas nije bilo nigde. Mislim, nisi ti futboleri koji su zajedno 88. uzeli svetsko prvenstvo, ti omladinci, znači s jedne strane Srbije, sa druge strane Hrvati. Hrvati su došli do trećeg mesta i na kraju igrali finale, a Srbiji se raduju što su uopšte plasirali negde. I zašto? Zato što ovi ginu za svoju reprezentaciju, ovi naši, ono bukvalno Češki i Italije, boli huvo, ovaj ga nije pustio da igra i što si samo da se bolje proda, da bi ta mafija, fudbalska mafija koja zapravo caruje celom tom pričom, a sa kojima je blizak i naš aktualni predsjednik i njegova ekipa oko njega, jednostavno zarađivala se više pare. Eto, to je to. I ne znam, zato kažem, ne vidim razlog zašto bi se narod radovao. Dobro, ne, ja bi sad samo izvinio se nadovežem za ovaj milion dolara nagrade. Prvo, da potvrdim ovu tvoju priču, zato što je mene iznenadilo da sam na pijaci Kalenićevoj pored išao, jer taj dan sam išao nešto kupujem i vidim kako ovi sada sa pijace, ovi seljaci i cigani koji su tamo, raspravljaju o tom milionu, kako je sramota da se milionerima da, sada što bi ovaj rekao, da se masnoj gusci podmazuje dupe, da oni koji imaju tolike pare sada da im se daje. I vidim da je to ovako zanimljivo, iznenadio sam se, ovako bila diskusija među običnim narodom na pijaci, pa onda iz toga možeš da zaključiš da je to bila i šire u narodu jedna stvar koja je pogodila narod. E sad, opet tebe, da, pošto ja to znatno manje znam, više ja ne mogu da prepoznam u novinama, u nekim stvarima, kad je propaganda, kad ima istina, u bilo kom smislu, i kod ovih naravno
koji hvale Vučića i kod ovih koji ih napadaju. Ipak čovjek bi treba da uključi neke filtere, jer tu se dosta laže uvek. Ali pre neki dan, opet u vezi ovog miliona, je na ovim jednim od novina koji su protiv Vučića, mislim Nova S, je izašla slika da je žena koja je bila u porodilištu slikala kako izgleda tuš kabina. E sad ne znam, stvarno možda je to nameštaljka i možda je to neko namerno uradio da blati sadašnju vlast, a možda i nije. Ali ta slika te tuš kabine, ja to da ti pravo kažem, osim na toj slici, nikad tako nešto... Ajde, ja moram da prekinem, zato što to je jedna, ako krenem u tu temu, to je zaista jedna tužna i depresivna priča. A dobro, ti misliš da je ta autentična ta slika, verovatno ili nije? Tu sliku nisam vidio, ali znam da je situacija odvratna. Ja lično i mi kad smo bili recimo na praksi na hirurgiji, znam na što su hirurške sale izgledale, znači veruj mi da ja znam neke podrume koje izgledaju lepše i kudi kamo nego hirurške sale u kojima se ljudi bore za tuđe živote i se spašavaju nekome živote. Znači to je prosto tako. Ali ovo to sad, ali kažem ti, taj sam tuš pomenuo, ne bez, sad da izgleda od jednog, a pobaš sam ga pomenuo zbog ovog milion dolara. To je taj čuveni štrokavi tuš koji je eto, dočekao i moje dece kad su se rađale, i neke dece pre i neke dece posle, tako da je verovatno, verujem da je ostao i sada. Zašto bi za 20 godina promenili tuš? Ali zato je jako bitno da smo prošle godine ili pretprošle imali otvaranje tuševa na, ne znam, na njivama, na tako mislim neki budalaštine, otvaranje čučevaca po školama, i to su kao veliki epohalni uspesi, tako da verovatno porodimo strateška mesta jednostavno. Ali povezujem taj tuš sa ovim milionom dolara, pazi, koji se daje fudbalerima, znaš. Tako da kažem, ako sad ti imaš neki višak para, jer smo mi u suficitu sa najboljom evropskom ekonomijom, jel tako, pa daj, napravi, gledaj da potkrpiš te najgore stvari. Mi pravimo, ne znam da li su oni odustali ili je to bilo zezanje, da prave nacionalni stadion. Nisu odustali, pa to će da bude pranje para samo tako. To stvarno, da gore ne može. Eto, tako, ko što vidiš, eto i taj, što ti kažeš, ipak ajde, treba da se radujemo sportskim uspesima, i ajde, bolje da smo otišli, ja se ne slažem s tobom, nego da nismo u tom smislu, i ali eto, ne pada sneg da pokrije breg, tako i ovaj događaj našeg uspeha na svetskom prvenstvu opet pokazuje sve nakaradnosti koje imamo u ovom našem sistemu, pa i eto i taj odnos prema tome kako se to stvarno, kad pogledaš, kažem ti, meni se da sam čuo da, kako je rekla premijerka, eto, oni nisu ni farska ostrva, pa pazi, ovaj Vučić je onu prošlu reprezentaciju pre 4 godine, sad se neko tu šalio pa kaže daj smeni sad Piksija sa Krstavićem, ako se sećaš, mi smo i tad prošli, pa je gazda se odlučio da promeni trenera koji nas je odveo i kapitena koji nas je odveo da bi se muljalo. I onda se samo pitalo tad koliko će debitanata biti, jer debitanci su oni za koji su menadžeri platili da ode na svetsko prvenstvo. I bilo ih je 6 debitanata. Pazi, 6 debitanata, i mi smo bili, ja mislim, u istoriji fudbala jedina reprezentacija koja menja trenera koji je izborio mesto za svetsko prvenstvo. I onda je neko rekao, posle toga, ako se sećaš, mi smo imali ovu reprezentaciju košarkašku koja je dobro gurala, pa je onda on odlučio da ovu njegovu Vasiljević, kako se zove, Suzanu, stavi da vodi kao taj košarkaški savez, i on to da preuzme, i onda smo pukli. I onda je neko rekao tad, da kao što si imao, jel se iz one priče, onog, ja mislim, negde persijskog cara, onu priču koji što god dotakne da se pretvori u zlato, da mi imamo ovog predsednika što dotakne da se pretvori u govno, i za šta god on se uvati da uradi nešto. Nije problem u njegovoj netalentovanosti, gluposti i osionosti, problem je u tome što je on plaćen da upropasti sve, znači bez obzira. Znači, a da bi to postigao, mora da skuplja najgori ološ oko sebe. I mi to vidimo, evo,
Danas sam vozio po Beogradu, jednostavno ja ne mogu da verujem da sve se živo ruši. Oni ruše sve živo, zidaju neke zgrade, monstrume u kojima definitivno sada znamo Srbi neće živeti. To definitivno sada, mi sad već imamo po ulici da nam se žene plaše da prođu, ne znam, predveče oko hrama Svetog Save, koji sada već postaje, da tako kažem, neka periferija. Ja tako, znači, čuvaju se i da kažeš, možda si bezbedan samo u dve, tri ulice negde u onom strogom centru, sve ostalo, ti je puno naše nesvrstane ili svrstane braće ili naše braće bivših mudžahedina koje sada primamo, kako se zove, kojima pružamo utočište. Ti si u tom kraju, pitaj tvoju komšinicu, znači, ja sam bio par puta i meni se žene žale, prilaze, neće da to da se snimi za kameru, ali kaže koliko puta nas prati, prate nas, krenemo i vidimo da za nama kreću, i onda se one snalaze ili ulaze u kafiće, ili koja je blizu zgrade, ulazi za ključavac i tako dalje. Pa da li smo toliki, kako da kažem, na tom nekom nivou da ne vidimo da će da se to samo pooštrava i da se pogoršava. A Beograd se za to vreme ruši, zidaju se, znači, zgrade, nema ni jedna ispod 3-4 sprata, na stotine stanova, znači jednostavno oni su plaćeni i dovedeni da upropaste sve živo i da nas oteraju s ovih prostora. To je uloga ove vlasti. I na stranu što postoji kod većine, znači, tih likova oko njega, postoji to da nisu obdareni, kako se zove, pameću, ali su zato pokvareni i spremni su da rade sve za pare. Ja sad da se nadovežem na ovu tvoju priču, ja sam bio na jednom, da ga nazovem, građanskom protestu koji je u stvari organizovala Demokratska stranka Srbije, ali sa većim brojem ovih manjih organizacija. Ja se izvinjam, pozaboravljao sam imena, ali otprilike organizacija za bolji Vračar, za tako da spas Vračara i tako dalje. I tu je bilo možda, ajde, u vrh glave jedno stotinak ljudi koji se okupili, ali bilo je dva, tri govornika koji su ovako ljudi pametni, intelektualci. Jedan je bio građevinski inženjer u penziji koji je radio u ministarstvima, i još dvojica. Jedan je bio istoričar umetnosti i ne mogu da se setim šta je bio treći, koji su imali relativno kratke govore u kome su govorili kako ova bahata vlast uništava sve što vredi na Vračaru, pošto je ti vračarski protest bio. Međutim, i ovaj čovek koji je taj prvi govorio, ja se nadam, ja sam to snimio, ja se nadam, ajde da ne obećavamo da će na TV Danga to da se objavi, pa ja pozivam ljude da pogledaju to. Nije, ne znam koliko to nešto sad značajno, ali lepo je da se vidi da jedan lep, fin građanski protest, znači onaj pravi građanski protest koji nije sad, ne znam, protest protiv neke, ne znam koje, visoke politike, nego ljudi jednostavno protestuju za ono što se dešava u njihovoj sredini, u njihovoj ulici, da ne idu na neku visoku politiku. I ovaj je čovjek jedino malo to proširio, koji je rekao, gledaj šta nam se dešava na Zlatiboru, na Divčibarima, gde se uništava priroda, da se uništava, evo, i on je pomenuo sad na Kopaoniku na vrhu, sad neće da ruše ono zdanje tamo koje je napravio Subotić, nego će kao da ga renoviraju. I ovaj protest bio o tome kako se, ja se izvinjam pošto se u to ne razumem, ali oni čovek, ljudi navode koje su to kuće bile i kad su napravljene i da su u stvari deo neke naše kulturne baštine, a to dolaze ovi bahati investitori koji prave neke stanove što ti kažeš da Srbi neće ni da žive i koje je neko verovatno teško pranje para. I to je stvarno jedan kulturni zločin koji se dešava, i to, eto, u srcu grada ovde da ja živim na Vračaru. Koliko će ta grupa ljudi da uspe u tome, ja ne znam, ali vidim da su ljudi onako stvarno entuzijasti i da vole nešto da urade, ali ne znam da će moći nešto da urade, ali ajde, ne znam koliko mi preko ovih medija možemo da stimulišemo te ljude
da ako imaju neki problem u svojoj sredini, ako vidiš da se ruše park, ako se seku drveća, ako negde imaš đubreta neku lokalnu, prave deponiju ili ne znam šta, trebamo da se bunimo ne protiv vlasti ili protiv Vučića, nego se bunimo što je to tamo, što se to dešava. Sad ko je kriv nek nađu, nek nađu, a zna se ko je kriv. Tako da, bilo mi je prijatno danas, baš bilo lepo vreme, lepog se sveta skupilo malo, eto, čovjek i da popriča s nekim u ovim teškim vremenima. I kažem ti, eto, baš jedan lep, pravi, onaj građanski protest, ali baš o ovome što si ti govorio. I čak jedan, o tome da ne pričam, mi stalno, ja sam, na primjer, za jedan, ako jednog dana bude referendum da li da uđemo u Evropsku uniju ili da ne uđemo, ja ću da budem taj koji će da glasa protiv. Tako da ja, kažem ti, nemam nešto, ne znam koliko protiv Evropske unije, ali smatram da nam tamo nije mesto i da ćemo tamo jako, jako lepo, gadno da prođemo, ako nas uopšte i primi. Ali opet, pazi, iz te Evrope ima nekih stvari na koji možemo da se ugledamo. Na ogromnu većinu stvari ne bi trebalo da jurimo, ali ono što možemo da se ugledamo iz te Austrije, Nemačke, Švajcarske, Francuske, Italije, to je njihovo poštovanje tih istorije njihove i tih, naročito, ajde da budem konkretan, tih zgrada, tih parkova, kafana, ne znam čega, što su im iz prošlosti tamo, to ne može niko da dirne, čoveče, da pipne. To je zaštićeno onako kako bi ti religiozno zaštićeno. I mi bi trebali da je sreće u ovom našem Beogradu toliko, evo, znaš i sam, pričali smo jednom o tome koliko smo mi tih uništili, pazi, uništili nekih spomenika. Kad bi u Švajcarskoj kafana tri lista duvana bila srušena da se napravi parking? Sad nam ruše ovdje kod nas Orašac, ajde ja navalio na kafane, ali to je isto deo naše kulture, deo naše tradicije. I to ona prava srpska kafana. I onda, a opet, i tako da kažem ti, imamo, gledaj ti kod nas, to je sramotno, pazi, ali dobro, ajde, valjda nam je beda neka, ali eto, imamo milion dolara da, za igrače, da vidiš u centru, samom centru grada kako se oranjavaju fasade od predratnih zgrada koje kad bi se sredile bile bi iste kao one u Beču ili u Minhenu ili ne znam gde. Ali to se pre raspada tamo, padaju balkoni, a dižemo stadion nacionalno. Raspada se, sad će neko to da izruši i da napravi lepše, modernije te zgrade, nama te stare zgrade nisu potrebne, mi smo željni tih stakleno-čeličnih ili stakleno-betonskih monstruma koji ni nešto ne liče i jednostavno, znaš, tu se pokazuje taj karakter, najprimitivniji, znaš, ono divljih plemena gde im daju tako te neke svetlucave stvari koje zveče i svetlucaju i oni su srećni i onda je to oni zamenio svoju staru kuću koja je tu stajala 200 godina ili 250 za tako nešto stakleno, neko đubre koje će da se raspadne posle par godina gde nema ni, gde ljudi evo u tim žale se često da nemaju ni izolaciju, ne znam, vidiš da te fasade, posle to sve neka plastika, stiropor i tako dalje, posle 7-8 godina, 10, to počne se raspada, ali dobro, mislim, to je tako. Evo, ti sad ne možeš to da promeniš jer je ovde dovedeno neke nenormalne stvari, da se nacionalne institucije prodaju, da se kuće i zemlja koja je pod zaštitom države i od istorijskog i kulturnog značaja prodaje, znači to su sve nenormalne kategorije. Jednostavno, neko će morati u jednom trenutku da snosi odgovornost. Sretenjskim ustavom bilo je garantovano pravo na slobodu svakog građanina Srbije. Čak je svaki rob koji je stupi nogom na tle Srbije, pobegne i prebegne u Srbiju, on automatski postaje slobodan čovjek. Ne znam, znaš za taj podatak? Da, pa evo, to je, baš, evo, izvini, to je pominjeno povodom toga da mi sad imamo posle, valjda, prvi put u istoriji deo Srbije na kome postoji robovlastička teritorija. U Boru i u Linglongu. To je moje pitanje. Pa da, ali ne samo tamo. Znaš, priča se iz duže vreme. Ti znaš, mi radili malo i dole oko Bora priče.
i tamo se pričalo da je to ja dosta nejasno ko zapravo radi. Ovo, a evo ovde se nekako to prvi put pokrenulo. Pa neki komentar na to, da li je to, da li pratimo neke trendove, da li to tako treba da... Inače, interesantno, ja sticam okolnosti baš prošao taj dan pored tog u Zreninu, pored te ustanove. Ja sam prvo mislio, ako vidi neki KP zavod ovde, rekao, čekaj bro, u Zreninu nemamo zatvor ni jedan. I onda pročitam da je to ne, republički neki, ovaj, kinesko slovo s jedne strane, a sa druge strane piše nešto republički zavod za nešto. Ali ja da ti kažem u vezi te gužve koja se stvorila ovaj, oko ovih robova vijetnamskih, meni je tu sad jedna zanimljivost ovaj, veća. Kada su ti Vijetnamci se pobunili, kad je ovaj izašao držaj ne daj, znači ovaj, onda sam ja otišao, vidim da su ovi, da kažem, anti-Vučićevi mediji sad Nova S ili Danas, ne znam direktno kako se zovu, oni su to stavili na naslovnim stranama. I onda sam ja otišao da vidim da li ima nečeg o tome, u, ovaj, to ja ponekad pogledam da vidim da li u inostranoj štampi da li je to neko pomenuo. I vidim onda da je BBC koji ja nekad pogledam to stavio kao treću, četvrtu vest od ozgo, otprilike robovlastištvo u Kineza ili ne znam šta. Onda sam otišao na neke druge novine, neki Herald Sun koji isto gledam i opet je tu negde bilo u vrhu ta vest, pazi, znači ta vest se ovaj, bila je, kažem ti, ajde da kažem, ne kažem da je bila prva, ali bila je čak u tu vrhu ovih evropskih ovaj, novina, pa pazi, ta vest nije postojala, pazi, postojala na RTS-u ovaj, ili, ne daj Bože, Kuriru ili tako dalje. I onda vidiš ti da mi smo u nekoj onaj orleovskom vremenu, da neki događaj koji se desi u Srbiji, da se u svetu objavi, a ne objavi se kod nas. Ja, na primjer, imam ovde majku koja ima 86 godina i koja isključivo gleda Pink i Happy, to su dva kanala koje ona gleda, i ona ne zna, pazi, ona ne zna, apsolutno nije upoznata s tim da se nešto dešavalo u Zrenjaninu ili nešto u Boru. Ona o tome ne zna, pazi, ne zna. I onda je meni ovaj već jedan fenomen od toga što imamo te robove ovaj koji žive kako žive, je to da ovi, jedan je čak simpatično rekao, ako bi Vučić izgubio na primjer na predsjedničkim izborima, možda bi ovi odlučili da to ne kažu narodu, da ne saopšte tu vest, i onda bi narod verovatno mislio da je ovaj dalje predsjednik. Mi imamo tu stvarno jednu surovu ovaj, medijsku situaciju, ne daj Bože, ne daj Bože. A inače, ovaj, ne znam da li znaš da je Toma Mona izjavio da Vijetnamci imaju odlične pare i ne zna on zašto se bune, a da je Vučić napao ovu Dariju Kisić, jer je ona poslala kao neku inspekciju da vidi šta je, pa je rekao da nije trebala da šalje uopšte tamo inspekciju. To je, pazi, strašna stvar, pazi. A što kaže naš narod, ne znam da si čuo za tu izreku, što vidiš na drugom, očekuj na sebi, pa nemoj da se iznenadimo da i mi postanemo roblje u sobstvenoj zemlji, a ne što su robovi ovi Kinezi i Vijetnamci ili ovi Kinezi robijaši, što su ovi dovedeni, može to lako da se to na nas prenese.